I ćao svima, ja sam Sone i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati Clash Royale. Danas sam krenuo da snimam za YouTube. Na ovom kanalu ćete moći vidjeti Clash Royale i Clash of Clans. A na moj prvi video ćete moći vidjeti Clash Royale. Evo, možemo se onda otvoriti chest. Ajde, epic. Nema veze. Ništa od epic karte. Ima još jedan. Ajde da složimo deck. Čekaj, šta treba. Može, će napadamo sa ovakvim deckom. Ajde, šta bude. Da li da prvi postavim? Ajde, čekat ćemo njega da on prvi postavi. Tako. Pa šta bude bilo? Za malo da mu uzmemo jednu kulu. Džabe ovo postavio, sad će da mu ode sve. Ode i meni kula. Postavimo ovamo princa. Sutra, snimat ćemo po 2 videa u danu. Sljedeći video bit će Clash of Clans, pa će opet biti Clash Royale, Clash of Clans i tako. Jao, sad će mi uzme kulu. Kraj, ode mi kula. Ništa. Prvo smo izgubili, idemo u drugu. Ovo da stavimo, idemo u drugu. Ovaj je 6. level, idemo ovako ovdje. Ja nisam ništa stavio što puca. To nije sad zajebano. Dobro, on meni ne može da uzme sad kulu. Ali ja njemu mogu. Kako će da mi uzme kulu? Samo malo da mi uzme kulu. Sad će da mi uzme kulu. Dobro je. Sad će da mu uzmemo mi 3 kule. Nešto mora da mi uzme jednu kulu. Ne, ali sad ćemo mi ovu da uzmemo veliku kulu i da pobedimo. Gledajte sad ovo, sad će da mu ode kula. I ovo. Ode mu kula. Kraj, pobjeda. 3-1. Ovaj klip će možda biti malo kraći, jer sam tek krenuo snimam, ali drugi klipovi će da traju možda malo duže. Evo, taman da uzmemo, da pobedimo još jednom i da završimo.
A nismo imali ništa pre toga. Ne veze, bar išta nego ništa. Kako me sad zajebo, stavio mi vić. Sad ću ja princ ovdje. Jao, ne veze. Barem je stigo do kule i da uništi nešto. Možda mu sad uzmemo kulu. Za malo da mu uzmemo kulu. Sad ćemo. Stavimo princa. Dobro, on ne može sad protiv vića. Ajde, uzmemo kulu. Dobre. Uzeli smo jednu kulu. Sad samo da čuvamo ovu našu kulu, mi ćemo njegovu kulu da uzmemo. Samo da čuvamo našu. Evo, uzeli smo kulu. Sad samo da čuvamo. Ovo nema pojma da igra. Ajde, možda uzmemo i 3 kule. Nikad se ne zna. Dobro, nećemo 3 kule. Dobro, uzeli smo 2 kule. Dovoljno je i to. Taman sada otvaramo chest. Pobjeda. 30 pehara, odlično. I da otvorimo chest. Sad nam treba nešto epic. A ne veze. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, šerujte, komentarišite, pretplatite se ako već niste, a do tada, ćao!